Не мога да верувам да што значи кога ќе се десети. Сад ќе опет учи, опет и сурата, но опет дъркат. Не, не знам, неки... Ja da porazgovaram sa njom, ako može, ako ne može... Ali što zašto ti izvlačiš? Ne izvlačiš se, izvlačiš se, majte. Ti izvlačiš se, znam ja o čemu ti pričam. Lezi. Neću da legnem. Znam ja o čemu ti pričam. Neću da legnem, znači da... Pustim da pomogu, ako ne mogu... To je to. Počanje! Čekaj, gdje smo počeli? Nemo banje. Do sad je 2 sata, juče je bilo 5. Kristina. Oprosti. Kristina, sačka se. Aj, reći. Znači, meni dođe da te zabodim života. S čim? Sa šakom, ono što nikad u životu nisam uradila sa djevojkom. Ajde, zabodi me. A ne mogu da te Ajde. Zabodim. A ne mogu. Aj, molim te. Stežem zube da ne znaš šta ti uradim. Neki pa isto, ispo obiši šo, ajde, molim te. Pa ne mogu. Pa to mi treba, ajde, ajde. Pa ne treba, te možda treba da provoziraš, ne znam šta ti je. Aj, čekam te. Aj, Mari, šta ti pili su svi, ajde. Pa pijem ja, sačekaj, ovo je sinoć bilo. Znao da sam malo prepozio. Ovo je sinoć bilo, pusti me. Aj, Bane. Nije kod vas sinoć bilo to. Pusti me da se na povečer sve jako mogu, ako ne mogu. Idite u dnevnu sobu, gdje će ti staviti na spavu. Vredi, znači tamo, lupam na stoku, pa ću... Naravno da šupaću do 7 ujutro. Ti me ne poznaš, upoznat ćeš ko sad. Pa nažalost mislim da te poznaje majke. A pa ja mislim da te ne poznajem, ali si ispod takav papak i šupak i papučar. Jeste, papak sam i šupak i papučar i dobro, i šta sad? Gotovo, sad možda pusti ovu mušku sobu, ali ovo nije soba za pičkice. Dobro. Ajde, izađi. Ok, šta gledeš ti sad? Ništa, izađi, ja više neću lupat. Priznaj da si pička, izađi i ja više neću lupat. Šta je Krizina, ne sedi, šta ti je? Što? Ma stani sad da možeš. Šupak je. Šta, ideš sad, popila si sad? Ja popila. Pa dobro, sutra ćeš da ti kažeš što si prepravila. Pa nisam luda, pa ja nikad ne radim ništa što ne bih htjela. A šta, šta ti zaljubljeno baleta pa tako priča? Ne. Šta, ne mogu osobe da pričaju? Ne, jel on mijenja prijateljice za lake djevojke, razumiješ? Kako mi za lake djevojke? Zato je prijatelje ostaju do kraja života, a cure za jednu noć. Čekaj, šta sam ti malo pre rekao? Šta sam ti malo pre rekao? Da popričamo da ne radiš to zbog mene. Pa neću sad pričati. A ti uđeš unutra i lupaš. Neću sad pričati. To znači da ti mene ne poštuješ. Neću sad pričati. Jel tako? Jel sam izašao napolje s tobom da popričam? Šta ti nije jasno? Šta ti nije jasno? Hajba, ne ispaj, neću više lupa. Ne sigurno lupa. Šta ti je? Luka. Neće lupa, da sam bio da ne bi ja ni dao da lupa, zato što? Luka, ne možeš ti da je daš, ne mu ja je zabranio. Pa dobro, ne bi lupala, zamorio bi ja. Pa neću što želim da radim, razumiješ, pravi budalo od sebe, ne znaš šta radim. Zamorio bi ja da ne lupa, ajde šta ti je. Zato što si iznervirao vratno zbog nečeka, da li ona nešto radila ili ko je njoj lupo, ne znam šta reći, ne bilo ovaj. Ne znam da li... Znači, ako ja znamo li da ste prijatelji sa njom i jebio je se za to što sam ja rekao, šta onda? Čemu dalje? A ja kao najbolji sam njom u kući. Pa dobro, idi pričajte tamo u dnevnoj sobi, ne znam šta je, ili sutra pričajte. A onda čuti, jebi ga, ne znaš o čemu se radi. Pa znam ja o čemu se radi. Se radi, ali za džabe sad se raspijate, znaš da je glupo što se raspijate. Glupo. Znam jebote, ja pokušavam da ono ležem, čutim, brate, sad vremena. Neće, ovo neće više sigurno da glupo. Kiki, nećeš više da lupaš, šta ti, pusti da spavaju, šta? Pa da, spavaće, ako sva Bane izađe, to znači da je šupak i pička, sad će izaći, ja više neću lupat. Kaj priča, eto, to govorim. Eto, hajde, to je dženja šupaka. Kad se strašava policiju, onda znaš šta se... Lažu me. Samo si i debil, što ja ti? Debil? Pa šta ga vređaš, što? Pa šta ga neću vređa, ponaša se kao šupak i pička. A što je šupak i pička? Pa zato se tako ponaša. A kako se ponašaš sad? Šta jebote, pa možda, možda mu se sviđa devojka, šta je, zašto je... Joj, sviđa mu se, znaš šta meni priča, znači, sve. Kužiš. Pa dobro, mi nervira me kuš dvoličnost. A razumijem, Kiki, ali ne znam zašto... I ako ja juče nisam spavala u 5 ujutro, neću da sam spavati u 2. A zašto zbog njih? A zbog njih nisam spavala? Da. Što zbog njih? Zato jer su me probuli u 5 i sad oni neće spavati u 2. A kako ste probuli? I neće spavati do 7. A kako ste probuli? Jesu lupali s vratima? Jesu. Imaš ovdje krevet, idi po posteljinu i ovdje spavi. Ne, tu mi je hladno. Šta? Hladno je ovdje. Ovdje je hladno? Aha. Hoćeš da staviš krevet između njih da spavaš s njima? Ne. Sve je u redu. Znaš kako se kažem?
Pa ne, a? Ja... Ko se zadnji svinje najče, znači... Ne znam, glupost. Ne, brate, znaš šta je, sad šta je, sinoć oni kad su sjedili, sad šta je spričio? Da. Sinoć kad su sjedili, mogla si... Znači, to opuštaš, ja nikad ne pisao. Dobro, ajde, nemoj ti da mi pametuješ sad, molim te. Znači, ono, ponašaš se kao da nemaš dobra mozga, kao da ne vidiš šta radi. Da, ne. Pa vidiš šta radi? Da nema argumenta, ne bih zvala kad se kao. Koje argumente, daš? Imam ja argument da sam izvršao policiju, a? Čekamo sad. Jeli? Kam? Jeli, pa da vas tačemo sad izvršavanje moja ljubav policiju. A? Tako da upusti se, molim. Bane, molim. Bane, spavi, pusti, brate, šta ti je? Skurira. Ne, ali da skurira ti glupo ovdje. Dobro, ja nisam gluposti, brate, reći. Nisam vidio, nisam ni znao, nisam vidio. A kad je dobio razrešavanje policiju, onda je čutala, razumiješ? Gle, nisam ni znao, ne bi to, nisam ni znao, niti da... Dobro, ne bi ti kaže bilo šta. Kaže nešto jučer što ti radi, ne znaš, ajde, čuti se, te će se pričati. Dobila se spermu, lice, nije problem, brate. Brate, popila je i to je to. Ne, alkohol nije. Šta? Ne mogu pričati o alkoholu. Možda nije kriva, ali popila, pustiti šta, ne znam. Nema što je popila. Viš da se za... Joj, ovo sve zajeba, mislim za jedno. Alkohol se nije izlakšao. Ali jebamo se svi mi, brate, glupo, ali... Ajde, spavajte, što ću... Ne ove gluposti, razumiješ. Dobro, spavajte, sutra ću mi sve pričati. Gledajte, spavajte i svi ću sutra pričati. Ćao. Oči, plaće i neću, ja ti ne dam. Opusti me, Luka, koji te kurac? Imamo samo reći jednu rečenicu, dolazim kod vas u sobu spavaću. Ne možeš, majke mi. Neš ništa kažeš, ajde. Sutra ćeš da pričaš. Luka, pa nema me dirat, koji ti kurac? Dobro, sutra ćeš da pričaš, molim te. Ajde mi samo reći nešto. Dobro, ćeš zbog mene sutra pričaš sa svima, evo. Sutra ćemo svi pričati. Ne, ne ljutit ću se ja. A što hoće? Hoće posteljini. A sami ću se ne ljutiti. Nemoj da postane malestina, molim te. Biće loše za mene i za tebe, molim te. Mogu razbiti prozor, mogu sve razbiti. Neće biti dobro. Dobro, radi što hoćeš. Bane, ono što si sad rekao, doš da ti kažem nešto. Ono što si sad rekao kad si izlazio, ti sam znaš da to nije istina. Ja znam što je istina, Hristina, znači ne budu se me zavisno moliti. Ti znaš što je istina, a Bog će te kazniti za takve stvari. Znaš, ne samo što se ljubiš sa Asijom. Tebe i meni. Ne, ja govorim samo istinu, a za istinu se ništa ne kažnjava. Šta pa, to ja znam što je... Pa ne, samo ti, samo sam ti htjela reći ono što si rekao da ti sam znaš, da ne izmišljaš stvari. Ja znam stvari. Da to je istina. Ti? Da. Ja sam zaboravio. On to dobro sanjaš. Hm? Dobro, možeš izaći sada. Gasi. Ne, neću ugasiti, ja ću ga ja upaliti. Upalit ću se. Tu možemo se gledati da ćeš. Evo, pali tako. Ugasim. Ovo nisam očekivao od te, Bane. Pa ja da lažeš. Samo ne, to. Ja ne lažem. Jel niko ne... Ti mene pozivaš dalje s ove pičko papučaru? Pa jesi pička, pričaš o Adeli svašta da si dobio prišlo spolne bolesti? Molim! Što? Ti normalno, ne bilo šta? Pa ajde, nek zna da si dobio prišt, jel ima spolnu bolest. Ajde, reći. Niki, ajde, da znači, ja niš ne lažem. Hoće da spavaš, ja neću. Neću. A zašto neće? Zato jer ću spavati. Mi želimo i znaš što da spavamo i da dođe da spavaš. Ne, zato jer ja pričam istinu. Jel ovdje spavaš? I za istinu se ne može nikoga kazniti, a za laži kažnjava Bog. Dobro, hoće da ide sada da spavaš kada ću i ovdje spavaš. Ovdje spavaš? Tu spavaš. Dobro, a idemo i se zaključamo, danas smo zaključeni i to je to. Ajde. Ajde. Dobro. Ćao. Ajde. Kjero. Pa nemamo se šta svađati, ja samo pričam istinu. Kero, ajde pustiš, ajde mu da spavamo, brate, sve to. Pa nije ni čuda zdobio. Co ima 19 godina prošlo, to je pola Sarajeva, ajde. Zdobio sam priješ, a? Para, da je dosekom. Ma ne, neću da dođeš tada, da mi ti kažeš čuti ovo, neću da... Ajde, lako noć.